čestitao bih pre svega pirotskoj publici. Ja sam ovde već treću godinu za redom, dve godine u Mladosti bio, ove godine sa Kolubarom. Znam da Pirot voli košarku, da ljudi ovde prate, da znaju košarku, što je jako bitno, kulturna publika koja zna da navija za svoj tim. Ne bi bilo nezasluženo da je Pirot pobedio, imao je svoju šansu. Mi smo možda na kraju i nekom srećom na kraju pobedili, imali smo kadrovskih problema sa našim drugim playmakerom Jokićem, gde sam bio večeras sam. Ne znam šta bih rekao. Mi igramo iz utakmice u utakmicu, cilj na početku se on je bio opstanak, sad više zvuči glupo pričati da je cilj opstanak. Trenutno smo prvi, nadam se da ćemo da izdržimo do kraja. Je bio faul na Drašićem kad ste uzeli loptu? Znate kako, ja sam bio u prednjoj mini i to se dešavalo iza mene. Ja kad sam se okrenuo, lopta je bila po mene. On je pokazao trag da ste ga udarili. Prvo moguće, nisam kompetentan da bi ja to pričao. Srećan put i čestit. Hvala, sve najbolje vam.